slušaj sad ovo, pogodi da li je ovo prava stvar ili torta? Druže, kako ovo da pogodim? To ja znam, pa jes, nije torta. Ovo je provereno prava stvar. Šta je ovo? Brate, ovo je torta. Po čemu misliš da je torta? Pa ne znam, nešto mi deluje ova kao John da stoji previše čudno. Bio si pravo, ovo jeste torta. Hopa! Bravo. Karton mi je previše zalepljen nekako i ovo ne, torta bi rekao. Bravo, druga torta. Brate, ako je ovo torta, svaka mu čast, tako da ne verujem, ovo je novčanik. Bravo, ovo jeste novčanik. Da li je neka od njih torta ili su sve torte? Znači, ili su sve prave ili nisu sve prave. Sve su prave. Greška. Pa kako ih je napravio rođak? Majstorija. Ja bi ovo zagrizu ko jabuku, ne bi nikad izvalio. Bukvalno. Brate, ovaj grašak mi je sumnjiv. Ali opet, ajde brate, torta, šta znam. Tako je, ovo je torta. Zbog graška je bio sumnjiv. Grašak je odao. Ako je uspeo da skine ovo oštećenje gore, svaka mu čast. Tako da ovo ću reći da je pravo, brate. Greška. Ma ovo nije isto. Neverovatno, ovo je majstorija, ovo ljudi su umetnici. Svaka čast.